tovari sve, idemo i pobeda ovom. Ima. Kaže, nije pobedio, ovo je iz početka. Who's right? Da, kao aj iz početka. Papuče. Zavaljujem. Ajmo! Ajmo za 100 drugarica. Ajde da vidimo ko igra. Ko pobedio? Ili ko je pobedio? Ili ko pobedio? Ko pobedio? Ili da je ovo da se ponavlja. Ili kazna. Ili kazna, da. Nije nego da se spočetka. Hoćemo li? Soba, ajde na 100. Ajde na 100. Ajde za 100. Ovaj ovo, ovaj najkles, pa što da se... Ovo. Evo. Evo što mu jebe. Marko. Ljudi, ajde, sedajte. Prijatno mi je. Evo ako, za drugari, pre svega želimo da vas obavestimo da smo doneli odluku da Nadežda bude kažnjena nedeljnim honorarom zbog spavanja preko dana. Osim ovoga, druga i treća grupa nisu poštovale pravila igre, pa će samim tim... tim u finalnoj rundi učestvovati prva i četvrta grupa. Bravo. Mi smo prva. Ovi su pobrkali. Ovi su pobrkali, Blončić. Pobrkali ste malo. Prva grupa je Miki. Da. Mi ste druga. Ne, mi smo prva. Prva grupa je Miki. Jesu, pobrkali su, Zorica. Kažite koja grupa, prva ili druga. Zato što ne znam. Oni su igrali po pravilu, oni. Dobre. Ok, pobedili su oni. Nisam pročitala pismo. S obzirom na to da u četvrtoj grupi fale dva takmičara, neka im se za final... Znači, mi smo pobedili i oni. Vi ste vala, znam da ste vi varali. Nema veze, oni su pogrešili, neka im. Miki i Žut. Eto! Tako, vidiš, bravo! Pa ja sam uvek pravo, bravo Miki! Bravo! Slušaj! Zašto smo mi nismo spadale na mnoge ko njima? Pravilno! Razumeš? Polako jedi, polako jedi. Piše, evo, piše da se u četvrtoj grupi dodaju dva takmičara iz druge ili treće, zato što fali. I onda na šanku sve. Hoćeš kod kamer zala? Neću, ja sam makarone. Čuvaj mi, molim te. A čuvat ću te ja. Dok završu igrice da mi ne pojedu. Stavi to sam. E, i ove kesice dve pokazi. Ljubim te na šanku. Cijelu ja. Ne može se skače, mora se vodi. Nama još boli, ne moramo ponovo da radimo. Pobeda! Ja sam vaš kupe zapušao. Ma znam! A ova Ana i kako zove? Ne znam. Miljana treba da bude... Ne, bez igramo, pa kad stignemo. Jako je. Igramo, košto, stavi samo do crte, do crte. Miljana treba da bude u sredini. Isto ko prošli put. Ja mislim, to je moje mišljenje. Ne, bolje zato što mu joj ja odavde. Ja joj pomažem, ja Miljani pomažem. Ljudi nazad moraju budu spretni da ne bi pali. Da, nema padanja sa toga. Ne miksi. Ajde, Jacks. Ajde. Naguraj. Kako bude, vrlo važno. Naguraj, zbog bolje stopcima. Da li imaš Miki i Miki? Pa nemam pojma. Ne može, ne. Probaj, sad imaj ćebe. Probaj da guraš. Kako guraš? Napred. Napred, Miljana, napred. Napred. Miljana, bolje ti je bez papuča, veri mi. Nemoj, i oni su svi bosi, skini svi ti bose. Bosa, bosa. Polako, po kako. I da ne padate sa toga. Nebitno, ko pobedi, oni su istigali poštenu, po kako bude. Čekaj, čekaj. Vama, vi vama treba dva da se dodaju. Gde se nama vidi? Bolje mi da vučemo, ne moraš da šta. Slušajte. Alo! Vi gledate s ove strane, mi s ove. Da, samo pomeramo ovako. Samo gura, ovako, svi zajedno, u isto vreme. U isto vreme, Tanja. Znači, guramo se. Svi u isto vreme, samo guraš u napred, ne u sredinu. Mi smo ovako gurali, pa mi bismo tako, nego maca nije skakala. Napred, Miljana, pomeri ovu nogu. Znala, Tanja nije možda skakala. Da se egi. Samo napred, tako, tako, dobro. Dobro, mata treba da ide poslednje, mislim, a? Vidješ tamo kad se nabora, razumiješ? Moće, moće.
izvinite. Ajde, počinji, daj da završim to i idem da spavam. Guraj, guraj. Ne, ne, oni će ja to dodirati. Ajde, pa meni... Bitno je da rukama ne dodirujete ovaj... Rukama ne dodirujte, pa nogama može. Mića nam fali. Mićo, ajde, Mićo! Sad će, rekao je. Ja, i ne mogu ni da jedem kao to. Šta mi smo igrali pravilno? To što sam ja ovako spuštala nogu, znači... Oni nisu samo ne... Da, ali ja sam ovako radila i bilo je pravilno. Gurate nam. I pomoći onda mi skočimo. Vi nam gurnete što više mi skočimo. Znači, ne možemo se ovako da skačemo zbog mana. Znači da možemo. Znači da možemo. Znači da možemo. Posle ovako sam. Mogu ja druga. Samo to. Vidio si te kako. Samo da gužaš tamo da se ne pada. Ne treba ti sudiriti. Vidiš da ja radim pravilno. Čara podržiš. Evo, moraš samo da kupamo ovako. Filipe! Joj, da bi postavili. Ajde, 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 Mićo, ajde. Ajde, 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 ja samo skačem. Bravo! Ajmo, ajmo, skači, Marjana. Skači, Mati. Čekaj, čekaj! Gure, gure, vojke, vojke, gure. Ovi prvi trebaju da muku, mi skači. Dobro, dobro. Idite kad se vidite. Ajde, ajde, ajde. Ja, vidim, idem. Gure napred, Miljana, ne usudim. To, ajde, ja skačem ovdje. Samo guraj do mene. To treba, to ti treba. Da, čekaj, nema vas. Drži ga, da, drži ga. Ajmo. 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 Guraj mi, da. Ajde, to, samo tako. Čekaj, ja sam pozostao. To tu, plasu, plasu. Čekaj da bi... Sada na levo, Jacksone. Ajmo, mi, da, ajmo, mi, da. Malo lavo skrenite, udarit ću u Škodu. Ajde, smijem. Ajde, ajde, Miki. Padam! Ajde, skačem, bre. Ajde, skačem, bre. Ajde, skačem, bre. Ne mogu, Adriana, stala. Ajde, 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 ajde. Ajde, gure. Gure, gure, gure. Samo pomalo skam. Brže oni idu. Ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Bravo, Miko, bravo, Miko, cepaj da guraj. Cepaj, cepaj. E, instinkt. Miko, cepaj. Ajde, redu. Ajde, ništa, ajde i mene gaze, ajde. Ajde, ja stala 100 puta, pa ništa. Ajde, ja samo skratim. A ona je malja. Ajmo, Miljana. Bravo, Miko, ajmo, Miljana. Samo tiho, ljudi. Miljko mi ukrao foru. Andrijana, ne se zastaviš na to napora. Ajde, Miljana, gure. Ajde, ja skratim. Materijala, Miljana, imaš napora. Ja, ljudi. Ja skačem. Ima jedno iza Marijane. Daj mi ću taj materijal. Evo, skačem na njigo. Iza tebe. Čekaj kada pa. Jer kad svako vuče, pođi samo i uzme na to pa. Na mene. Ajde, skačem. To, to. Ajde, hodim. Ajmo, Miljana. A ja budu. Ajde, ajde. Gurajte, egal smo. Ajmo, Miljana. Samo noge napred, guraj, Miljana. Samo unapred, ja imam još. Op, da se dužim ja. Ajde, ajde. Ajmo, ajmo, ajmo. E, čekaj sad. Ajde, ajde. Mora biti prostor između mene i Miljane, da ona ima do mene da nagura. Ajde, ajde. Gure. Ajde, nagurajte, kako god možete, pa povučem. Ka vamo, ne daješ im materijala kada vučeš. Nemoj na tamo, na vamo. Nama, ne mogu ja kad oni ne mogu. Gurajte na levo. Ajde, ja skaču se. Vuči na levo, vamo. Drži, Mite, drži. Na levo svi. Na levo, vamo, po tri skoka. Ajde, gore na levo. Ajde. Gure smo. Čekaj, Kija. Kako ću jebiti? Ajde, digni noge da povučem. Da. Ne znam kako, ne. Čekaj, Kija.
Ljudi, ne mogu da verujem da sam vas prestigao. Ajde, bravo, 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 ne može ona dijete. Ajmo, ljudi. Andrijana, ne možeš da stojiš na tome što nabavaš. Ajmo, Đuka. Četiri, sedam. Ajmo. Ne, ne, ništa. Tri, četiri, može. Da se moramo malo u levo. Stajajte tamo, nema stajajte. Nema veze, ne. Može se Moj red je top, mislim. Skoči, Marijan. Ne može biti. Hajde se tri. Ne, moj red je top. Hajde, ovako je brže. Hajmo, hajmo, hajde. Četiri, sed. Braco, stavimo, stavimo. Hajmo, vodimo za cijelu ovoj dužinu. To je na betonu. Nikog ne smo. Hvala 20 puta. Hajde, ja. Sad. Nema odmora, pa kakav odmor? Nema odmora, pičkava maternona! Nema odmora da traje! Čekaj, čekaj, ova kasni. Ajde, ljudi, ne mogu. Ajde, povucite macu na boletu. Filip iza sebe vuci ovo. Ajde, samo moja. Digi noge, digi noge, digi noge. Ajde, ljudi! Ajde! Osta materijal, bre, ženo, šta pisa. Na bolet. Čekaj, ajde. Ajde. Čekaj, ja govorim. Tri, četiri, sedam. Tri, četiri, sedam. Bravo. Tri, četiri, sedam. Slušajte kad kažem, da ću koh svi. Tri, četiri, sedam. Filipe, izvuci taj materijal iz sebe. Debra, povuče Marko, ja skočim. Ajde, ajde, ajde. Ajde, Marko. Mogu da se skoči. Tri. Može da se skoči. Stani. Tri, četiri. Čekaj. Hajde, Mina, ajde, Mina. Tri, četiri, sedam. Bravo. Tri, četiri, sedam. Bravo. Tri, četiri, sedam. Bravo. Tri, četiri, sedam. Nemoj da padam. Tri, četiri, sedam. Bravo, polako. Tri, četiri, sedam. Bravo, ajde. Ljudi, slušajte me! Pa ne teri se, bo samo radi isto. Tri! Pa ne mogu neko! Marija, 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 nabore ovo, nabore. Ajde! Nabore. Nazad, idite, rekli se šta je nabore. Tri, četiri, sedam. Tri, četiri, sedam. Tri, četiri, sedam. Ne tako, ne tako. Tri, ajde, malo, ajde, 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 aj
sad. E. Bravo. Tri, četiri, sad. Nije mi dobro, pusti. Tri, četiri, sad. Bravo, ajde. Još malo, brate. Lagano, lagano. Tri, četiri, sad. On nije dobro. Tri, četiri, sad. Tri, čekaj, Nina. Sad. Nina, radiš brzo. Sačekaj. Polako, bez nervoza. Polako, bravo. Ajde, nabavaj se. Molim, gdje smo? Ajde. Tri, ajde. Četiri, sad. Ajde, sad kao kija na dan. Stani, ajde. Ne, ne, skakući i dalje, ajde. Ajde, skakući. Isto, bre, ajde. Ajde, isto, ajde, ajde. Četiri, sad. Isto, sad. Ajde, tri, četiri, sad. Isto, sve isto. Ajde, Mina, priči ti. Tri, dobro, bre, znam. Tri, sad. Ajde. Stani. Boli nas uvoz. Tri, stani, nespravno. Četiri, sad. Ajde, ga. Tri, četiri, sad. Ljudi, žuti guraš me. Ajde, brate, da prođemo. Ajde, ti će dignu sad. Tri, četiri, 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 jednom, miče, miče. Još. Ajde još jednom, tri. Gotovo. Evi, gola voda. I ja. Ajmo, ajmo. Ajmo, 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 ko ste drugog mesta još seća nekog na olimpijadu? Ajmo, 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 ali džaba. Ajde, to je jedino drugo dobro da ajmo, ajmo, Miki! Ajde, Miki! Ja sam djeva podijedio moje mjesto. Ajde, ćemo da ću povedi. Gure. Gure, Vojke, ajmo još, Vojke. Još, Vojke. Ajmo, ajmo, Vojke, ajmo, idemo. Idemo, idemo, Vojke. Ajde, Vojke. Ajde, Vojke, čekam njih iza. Ajde, Dule, Dule, Tanja, ajmo. Ajmo, ljudi, samo se držite. Ajmo, Vojke. Gure, Vojke. Meni rame otišlo u kuru, daj ja malo. Samo se drži. Ajde, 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 drži. Ajmo, još smiješ, ablaka, ablaka. Može, Vojte, ajde. Bore. Ajde, ja ću sad ću to. Ajde, Vojte, do gure. Daj, još. A, u, braću, ko je ovo? Ajde, pa da, ali brate, oni su iza mene stoje, razumeš? Ajde, ajde, samo bolje. Pa nisam previše. Ajde, ajmo još malo. Ajde, ajmo još malo. Dobro nagurala, moramo čekamo njih. Moramo da sačekamo. Ajde vi, Tanja. Tanja. Nemojte sad da gurate vi mnogo. Nagurali ste dovoljno, dajte njima materijala gurali. Pustite mi, sad ste nagurali, Andrijana stoji na naguranu. Andrijana stojiš na naguranu. Evo još pola. Njene, samo izdrži da ne pratiš. Još, još. Da god da bude svaka čast. Da, da. Trudili smo. To, ajmo još malo, ljudi. Koliko imaš nam? Koliko si, aj samo pogurajte van crte. I dođite ovam, aj pogurajte, Tanja, ne moram. Ne mora, evo Tanja, Tanja se pogurava. Hoćete još jedno, još jedno moram. Ajmo, ajmo. Ti, a ti stoji svojićima, nagura. Ajde, Vojke. Evo te legano, ne važi, baš. Evo. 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 Evo.